Helga! Tô na. Pa. Nije prevelika, sad će. Dobro je, zaustavio sam je. Kurš, sam ustavio. Imam 400 metara. Yes! Dobro je. Idemo. Džiga, a? 600 grama. Aha. Srednji. Idemo, bre. Pa, 90%. Pa 90%. Mislim, šta drugo da bude? Samo da mi ne ode u stene. Pa nije, nije, ima dosta kanapa. Idem u stranu, samo da ne ode u stene. Na džik ili na robe? Na džik, džik. Uj, evo te. Dobro. Dobro. Ajde, bre. Ali blizu udario? Pa, relativno da. Sad će beg. Ja. Koga mi si je doveo do kraja skoro? Koga još? Možeš još malo da istogim. Može, može. Ajde. Idemo. Op, op. Samo da mi se okrene na ovu stranu. Gdje ti je konec? Ovdje se drži na onaj dubini. Ne, sad je dobro. Bolje da ne ide... Sam slušam, da sam na tvojem mjestu. Ne bi tako stavio. Nego? Ti ne daj Bože otkine, padaš na mozak mali ovamo, nego stani neđe ovdje. To si pravo. Slušaj, ne stani ovako ovdje, ovdje neđe stani. Ajde, molim. To, to. Jebija, to sam padaš tu na guzicu. Ajde bre, napolje. E ne, ne moj, ne moj forsirat. Šanj, šanj, spaka. Kakvi, druži, polako. Uda ona snage kako voli. A tu kad ti dođe blizu, kad krene lijevo desno, lijevo desno. Sad ću nema. To, doktor. Hvala, uporan, jebe. Evo ga, malo se, malo idi ka meni. Da iskoristimo kanap. Je, spremi kuku. Eto je, eto je tu iza tebe. Moći još te. Tu imam onu stenu. Ako mi bude otišla na levo, bit će super. Ako mi ostane ovdje, bit će napito. Hoću li moći? A hoću, nisko. Samo je ne forsira. Lako, neka ona...
iz duši izvoja. Doktor. Znači, ipak je ona jurila, ono osjetno je. A li ti duboko zagriza ili plitko? Pa, relativno plitko. Idemo napolje. Nemoj da mi si kuprca šta. Ajmo, zenače. I blinka kamera. Blinka. Vazda gleda da imam tako da sebe na guzicu da šedneš. Nekaj, nemoj se. A kad ti je uvatila, odmah je onamo krenula prema zalivu, ovam, jel? Ovako. A na otvoreno, direkt. Ajde, mala. Idemo napolje. Idemo. Zenak te zove. Samo nemoj da mi ideš. Oho, nešto se otkači. Jedna udica se otkači. Pa nešto je čvaknulo. Suđeno, oje. Sad će nema. Neće biti prva koja je pobegla. Nemoj tu u stenu. Nemoj tu da me čakaš. Ovamo ti je stena, ovamo ti je... Ima dole jedna stena. Ima, a? A. Sad mi ga pumpa ovamo. Ne sme da je nabijam, nabit ću je u stenu. Bolje da je držim na daleko malo. Kad bi okrenula na vamo, bilo bi ekstra. Pa nije strašno. Mogu da je natježem, ali... Mogu đavo. Dva puta. Okrenuta je na desno, što ne valja. Kad bi se okrenula na drugu stranu, sad kad bi dala pravac pa da je okrenem na levo. Evo ga. Znaš i predstavu koliko ti je najlon na vama? Čekaj. Evo, brate, sad je u rizičnoj zoni baš. Baš je rizično, znači. Znači, bukvalno u mjestu cupa. E, ako zaprca o stene... E, to. Sad te obrnem na levo. Ajde! Ajde vam. E, dobro, obrnuo je na levo. I je li ide na površinu? Znači, uglavnom bolje nego što je bilo. Blizu sam površine.
Sad, kad bi okrenula bijeg vamo, dobro je. Evo, kud ne pojesu pojes. Dobro je. Metar po metar pogač. Opa. Idemo. Sad ću ima. Danima smo gledali. Ako je sad velika, velika. E, što je dobro, što je Bruna na dobru stranu. Mogu bi malo da je pomerim tamo. Tamo se ne penji nešto. E, to. E, to. Opa, opa, jesi vidio? Jesi vidio? To je druga. Aha. Stilaro. Ma već. Ova što je iskočila? A ova što je iskočila, da. A ova, čini mi se da... A, upukuši mi leđe. Sad će bek nešto radi. Nemoj samo obrtati stranu. E, izgleda obrnula strana. Biće ovdje je Bosna mišlja, sila Božja. Vrate, loše, loše, loše. Nemoj tamo da mi ideš. E, sad će bijeg, vjerojatno. Nemoj tamo da vidiš. Morat ću malo da je držim. Nek napade u mjestu dok ne okrene. To ti je ovaj 5-4, tako? Aha. E, izgleda sam mi okrenuo. Udice nisu neke specijalne. E, dobro je okrenula. Sada samo da je držim natimnuto. Ja mi
držiš jedno 20 minuta. Još tresema se, bravo, bravo. Ne, nabija sam. Neće ova skoro. Mislim da bi obrnula, nije. Vidjela je svjetlo. Da, može bi. E, sad je obrnula. Uff. Pojma, moja procena 50-ak sigurno. Bukvalno je tu samo mjesto. Sličano je to tu. Već mi je frka. A? A dobro, ajde samo da zakučimo kuku pa... Da. Dobro je dugačka je kuka. Na kuk konopac je? Ne. Sad blinka. Sad mi. Sad idemo. Čupanje. Znači, ode drugi. Tu dolje da je. Hoću da probam da je dovučem. Rako je, cucam ovdje. I onda im beži tamo. A ovdje mi je čistina i dubina. E! Tu gdje možda ima da zakačiti. Leg, leg ruku dolje. Evo ti je. E, nemoj još svjetlo, nemoj još svjetlo. Nemoj još svjetlo. Ja, šta bi? Nešto puče. Da li je okrenulo? Nije. Nešto je lakše vadim. Kao vidje ka meni. E, daj svjetlo. Sad može pobegni tamo. Okrenulo je na ovom. I ono je tamo, vidiš gdje. Skroz tamo daleko. Ili je neka druga koja prati. Ma, druga ne. Prati, vjerojatno. Moram tamo se raditi. Sada ne moram još. Moram. Ovo ti je jasno 50. Morala si gotova. Ima ti još puno, ali? Koliko imaš na špunu? 400. Samo da je vidim. Nemoj na tu stenu, molim te.
Ne znam ušte koliko je duboko. Moram tu. Koje čudovište. E, mislim da je stena. Pušta. Pa pušta mi, zato što nisam siguran. Au bre. Nemoj tu da me napadaš. Krenula si gore ka meni. Samo ne koristim priliku. Koje ne vidimo, čoveče. Ček se malo da se odmore. Ovdje je dobro što je dubina. A sad je blizu obale. Blizu je obale. Ne. Au, brate. Ovo je bilo za malo. Pa ne znam kolika. Taka mi trebaš. Dobre. Sve nabija kod stene ove. Au, brate, ili šta je? Što ti kažeš, možda i sabljarka. Mokar sam. Koliko je? E, pazi kad je... Vidiš da je prekvačila za rep.
spremno. Pa vjerojatno se otkačilo pa zakačilo, ko zna šta je bilo. Ajmo. Nije prevelik. Tu na to. Nije prevelik. Dođi ili tamo, gdje ćeš? Pa, ovdje, ovdje. Au, brate. Pazi, bede. Što kaže druga Džo? A sam je sapio. Samo je ljud. Stani. Dobre! Moja je, stani. Je tvoja? Tako da izvučemo, brate. Jebote, nisam je dobro zakačio. Izašla mi je kuka, pogledaj ovo. A, jer izaš? Nikako sam je zakačio. Ili se potijepat? Da puštam ili ne? Ne znam, jebote, podbojim se da se potijepat. Jesi je nabao ili ne? Ja jesam, ali vidi kako sam je plitko. Neke, sečki. Jebote, miš. Ne, se jako. Sad ću ja da, samo je drži tako, zauvatit će za rep. Jebate. Je mož? Na 50 kila, vrate, ovo je gromad. Pa je sad to. Struna je popuštena, je sve. Pazite, imam još jednu kuću. Ne, drži. Sad ću ja čapiti za rep. Pa skočiš uvod? Ne, idem za rep. Drži, samo drži, ništa drugo. Smači mi se ovako. Ne, samo drži. Jebem ti. Samo drži. Ništa drugo. Evo, brate, daleko rep. Čekaj. Seko ste.